Prešli smo dalje. Hello! Kako se kaže na španskom, dobrodošli u kuhinju. Bienvenidos a la cocina. Sve zvuči egzotično i dobro. Jel da? Da. Predobro zvuči. A pa ja to ne znam, pošto to pričam cijelo životom. Da, tebi to prirodno, da. Jako lepo zvuči. Bienvenidos a la cocina, ajde, recite to. Bienvenidos, bienvenidos. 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 A la cocina. A la cocina. A la cocina. A la cocina. Bienvenidos a la cocina. A la cocina. A la cocina. Ovo prvo je dobrodošle. Dobrodošle u kuhinju, to je to. Lakše nam je. Ljudi, danas spremamo, danas, kao da kuvamo svaki dan, kao. Sad ćemo da spremamo jedan španski jelo, da se zove tortilla de patatas. To je jedan od najpoznatijih jela u Španiji, koji idete svuda i hoćete tapas. Ovo je glavni tapas, ne znam da li znate šta je tapas, ali... Tapas predjeloka, ili da? Tako nešto, da, da se pije kad... Da se jede kad piješ pivo i to, kad ideš u neki... To sam vidjela u menijima da piše kao... Zato i znam. Pa da, pa da. Pa to je, da kažemo, pa najglavni. Mislim da kaže aperativ, nije. Aperativ je kad popiješ. Pa nije. Appetizer, kao nema se. Nevidno. Ovo je tapas. Da, baš mi zanima, znamo kažem dukca. Sona i ja nikad to nismo probali, jer to je španski specijalitet. Da. Tako da, Jenny će nam sada spremiti. Hvala. Treba neka pomoć, mi ne znamo šta treba da se radi. Ti si šef kuhinja, ako nešto treba. Hvala. Ja sam spreman. Okej, trebalo bi da još jedna krompir... To nisam spretan, ja. Reci, dođeš, Jana, možeš ti to da radiš. Mora biti ovako kao što si napravila. Pa da. Što meni ovo izgleda kao ananas, ovo unutra. Da. Jel da? Možda tripujem. Okej. Ajde, probat ću, pa ako ne radim dobro, ti mi reci samo treba krupnije ili sitnije. Baži, da bude ovako kao... Da, prilike tebe reći. Inače, ljudi, ovaj nož je oštar koliko je i prosječan papir, tako da... Biće nezgodno. Sad ćemo da stavimo malo olje. Pošto krompira mora da se... To nije malo ulje, Jenny. Okej, ne malo, nego da... Treba nam još jedna flaša reći. Okej, stavimo dosta ulje. Pošto krompira mora da se fried. Kako se kaže fried? Isprži. Isprži. Hoće biti kao pomfrit ili... Ne zato što moramo da... Srpski vokabular. Ajde, zem. Mašet. Aha, da bude kao izgnjeckan, bukvalno. To. To da bude. Da bude, znači... Ovo je već vrelo. Kao, otkud znam. Ovdje idu jaja, ne? Prvo krompire, ali da, stavit ćemo i jaje tu. Kako ide, Jana? Možda ne mora sve? Stvarno? Jej! Pošto ovdje, naravno, ako smo kod kuće, moramo da stavimo mnogo krompire, ali ajde, ovdje ćemo da napravimo kao brza verzija. Ali samo da znate, vi kod kuće stavite dosta krompira. Aha, i ti. Još idemo. Može ovako. Što više krompira. Malo je od srca, što bi se rekao. To je to, da. Ja ne moram više ili treba. Nije mi teško, mislim, nego da ne bude too much. Ajde, radit ću, radit. Ajde, možeš još malo, ali mislim da ovako će da bude dobro, pošto nemamo mi toliko vremena da se isprce... Ok, razumijem, isprže. Da se isprže krompire. Ok. I eto, čekamo da malo bude kuvano i to je to. Može neka emisija da idemo kod tebe kući i da spremamo. Može. Nešto preko, da nas otvoro napravimo foru. Po jednom nedeljnom, ne znam, dođemo prvo kod Jenny, svi jedemo nešto što Jenny sprema, pa onda kod Jane, Jana sprema, ja sprema. Nećete se najesti kod mene. Sve sprema. Elejte, sa tebe možemo da jedemo to sa avokadom, ovako fancy, doručak. No, ja ću vam naručiti hranu. Šalim se, naravno. Ili daj ste? Dosta je, super je. Hvala ti, Jana. I sad moramo malo da čekamo. Nadam se da ovo će da bude gotovo. Ali dok je gotovo, možemo malo da pričamo. Važi. Da, htjela sam da vas pitam, pošto smo malo pripričali generalno o školi i to nam je bila tema emisije, šta ste vi jeli za užinu najčešće? Užina je kao snack na odmoru i to u školi. Šta si jela ti najčešće? Šta si nosila u školu da jedeš? Pošto, na primjer, u Srbiji deca najčešće ili kupe neko pecivo, jedu iz pekare ili neku grickavicu. Da, mi smo jeli sandviče. Mi smo jeli ovo. Mi smo jeli ovo. Mi ostane, ja smo to nosili. Ne, uglavnom, generalno neki sandvič ovako sa sir, neki kulen ili mortadela, tako nešto i neki sok ovako. Sok. I to je to. Da, kod nas, ali ste spremali kod kuće i nosili u školu ili kupite u nekoj pekari, restoran? Ne, spremamo kod kuće. Da, da, da. A kod nas ja mislim da i ljudi, tj. Deca, kao jedu sandviče, ali kupe. Gotovo, ili da?
Pa mislim da da, u suštini zavisi kao ako imaju neku blizu pekaru i mogu da stignu da ode da kupe. A realno sve pekare su sad blizu škole, znaš? Pa sad se napravilo kao tako, marketing. Da. Kao fora marketing, da. Business Ali vi mindset. Imate pekare, mi u Španiji nemamo to. Ono ne postoje. Stvarno? Ne postoje pekare. Ne, samo imamo, ima mesto koje se kupi hleb, ali nemamo, samo ima hleb. Burek. Aha. Ne, to ne postoje. Pa kako burek u Španiji? Nema burek u Španiji. Burek u Španiji. Ne. To je vaše. A možda kupujete kao pljeskavice, ono, fast food je to, fast food kiosk. Ma kakve pljeskavice u Španiji, to nema. Ja sam bila u šoku kad vidim da ovdje možeš da kupiš ovako fast food. Imaš kao, Suda. Ima ono, burger, tako nešto, onaj, u fast food chainovima, ili kako se zove. A, te... A nema ono domaće. Te restorani ovako, fast food, ali... U restoranu možeš kao, ne možeš ali... da dođeš na kiosk, uzmeš nešto da jedeš. Ne, to ne postoji tamo. What? To ne postoji, da. A ti se više sviđa srpska ili španska kuhinja? Jedno trik pitanje. Španska. Ali isto volim mnogo srpska hrana, da. Ali naravno srpska hrana jedem 3 godine, španska jede... Cijel život, da, ja mislim da nekog gdje si odrastao tu ti je najljepše. Kao što mi ćemo najviše voliti srpsku gdje god odemo. A šta misliš, jel si u Španiji više koriste ono začini ili više ljuto nego u Srbiji? Ovdje se koriste više ljuto, mislim. Aha, više voli ljuto kao... Ja volim mnogo ljuto, od mene to ne smeta, ali u Španiji ne koristimo toliko. A šta sad radiš? Treba da kao... Sad... radimo ovako na krompire, da bude malo... Kako to se kaže? Gnječiš. Gnječ. Izgleda kao italijanski, kao gnoki. Gnječiš. Ili ruski, ne znam. Da krompire bude malo mekane, da kažemo tako. A ne treba skroz, nego samo malo? Samo malo, da. Aha. Samo malo, malo. Ko što je malo ulja ovdje? Ne znam da li iskače ulje koliko ga ima. Ali znaš šta, meni Jenny nije jasno. Sada te nije jasno. Kako ti sad jaje staviš preko toga ili to staviš? Ne, kad ovo bude gotovo, stavit ćemo jaje tu. Aha. I onda krompire stavimo u jaje i posle opet bacimo. Ja, to moram da spremam, delo je mnogo dobro. E, baš mi je drago. Nadam se da ne glumiš. Kao da ja izgleda dobro, ali upravo kaže kao jao ne, to šta je to. Da. Okay, a šta misliš realno koliko nam još treba, pošto imamo još malo vremena? Za emisiju. Jer ako ne stignemo skroz UK da mi samo pokažemo ljudima kako se pravi, pa ćeš nam kasnije spremiti pravo. Može, može. Pošto realno treba nam dosta vremena, da. Hoću ja da jedno jaje izbacimo. Pa, ajde da kažemo 5 minuta. Koliko treba žumancete? Ajde, ovaj. Stavimo 4 jaja. Ovo failovat ću ako je 4. Full. Nam svetu. Jo, ljudi, sam se jade. A dobro, spremit ćeš nam neki put. Nemoj na to, mnogo ti je mekano. Možeš na 100. Na sto. Uđi će ljubi. Krompire, molim vas, ajde brže. Failovo sam. Skojte se, please. Mislim da će da bude gotovo za 5 minuta. Ako ti treba ubrz, ti viči, ja ću da idem ga im ubrz. Vičem, Jano. Dobro, mislim i da ne bude gotovo, bitno da naša publika vidi. Dakle, prvo napravite krompire, ubacite, evo mi radimo 4 jaja u posudu. Da. Zatim krompire u posudu, zar ne? Mhm. I onda se vratimo tu i onda vratimo otikanje. I kako se to zove, Dani? Tortilla de patatas. To na srpskom bi bilo kao omlet od krompira. Omlet sa krompirom. A svidra negde možda u Srbiji da ovo može se naručiti kao nekom restoranu? Nema. A možda španski restoran ako ima? Nešto, otvaramo restoran. Otvaramo restoran. A da, nekako delo mi je baš ukusno i to ću sigurno spremiti. I mislim da generalno vi imate dosta tih specijaliteta koja tek treba da nam pokažeš. Dakle, bit će svašta zanimljivo u narednim emisijama. Okej, okay, sad ćemo da stavimo. Osjećam se tako beskorisno. Ja navijam. Pa ne. Isekla si krompire. Stavit ćemo malo ovako so. A ti možeš tu da dodaješ, na primjer, ako hoću sir ili tako nešto? Pa ja ne bi, recept ne ide tako, ali naravno može to da se menja. Nema ni neka pravila da kaže da ne može. Okej, okej, razumijem. Okej, i stavimo malo viver. Malo, malo. E, krompire mislim da su skoro gotove. Jana, ako ti hoćeš, možeš malo ovako da radiš. Da, okej, naravno. Da šta, Jenny, kako se to kaže? Gnjoki, gnjigeš. Gnječiš. Tako nešto. Okej, mislim da skoro su gotove. Samo ćemo još malo biver. Samo mi treba mjesto, pošto posle moram da koristim ovaj tanjir, da okrenem. Okej, to treba da se pomeri negde. Hm, hm, razmišljam. Hm, hm, kako ćemo. Sonja, ti se bavi organizacijom, ja krompirima. Možda možemo da stavimo, ako ima neka kesa, da stavimo ovu kesa. A treba malo da ih okrećem, da ne zagore dole? Ne, ne mora. Dobro, mislim da su gotove, skoro.
baš fino izgleda. Hvala. Ok, mislim da su gotove. I sad, ovo nije toplo, jel da? Nije. Nije, nije. Ajde da vidimo kako ja mogu ovo da radim. Onda polako uzimamo krompire. Imamo još minut dva, tako da... Ovo je challenge. Oh my god, ovo je challenge. Ovo je challenge. Kao što vidite, uzimate krompir, ne morate ovoliko brzo ovdje što mi žurimo. Da. Uzimate krompir i sve stavljate u ova jaja koje smo malo prije stavili, znači 4 jaja. I kada se sve to spoji, koliko se čeka da se odmah prelije ili se odmah prelije? Odmah se prelije. Kako ih sve spojite, odmah ih prelijete u tiganj, onda se čeka koliko dugo otprilike. Ja, ovo je toliko teško, ljudi. Koliko dugo se čeka, Jenny? Pa, od sad? Da, kada to preliješ u tiganj. Pa ništa, ništa se ne čeka. Vidjet ćeš kad se uhvatimo. I kada to bude gotovo, izvedite, servirate u tanjir, jedete, uživate. Hvalite se da vi znate špansku kuhinju jer ste to naučili u ustanku kod nas. Nekako taj jedan. A ulje treba da se prospije ili ostaje tu za kasnije? Pa, bilo idealno da ima manje, ali pošto nemamo gde da se... Okej, okej. Stavit ćemo ovako. Čemo da odivimo onda sada. Ništa, ljudi, imamo krompire, sve ovo malo mešamo i brzo, pazite. Ovako. Trebalo bi da bude manje ulje, samo da znate. Mnogo dobro miriše. Ali, pošto nemamo ovdje gde da... Da, razumem. I kasnije kad završimo taj proces, šta radiš? Mora ovo da se okrene i to je to. Okrenemo od druge strane, da. Sad malo pokaži kameri. Sad ne znam kako možemo prosući se, ali... Ovo je najviše što možemo, ljudi. Da. Ovako bi trebalo izgleda ako ste sve korake uradili kao što je Jenny. Ovo baš miriše lepo. Yes. Nadam se da vi možete... Mi ćemo, nažalost, sad odjaviti emisiju. Javit ćemo utiske na društvenim mrežama. Kako je ovo kada probamo? Pa da, ali to je to. Otprilike samo sad morate da okrenete i to je to. Da čekate još 5 minuta. Hvala, Jenny, što ćeš nas nahraniti posle ove emisije. Ja sam mislim da ćemo jesti. Sad imamo doručak. Ja sam mislim da ćemo jesti u toku, ali nemamo vremena. To je to. Uživajte nam u ostatku dana. Ostanite uz Red TV i vidimo se u sljedećoj epizodi. Vidimo se. Ciao.